Šta smatraš ti za ključne probleme i da li postoji način i kako to može da se reši? Mislim, to je svakako, znači, to krnjenje našeg teritorijalnog integriteta Kosova i Metohije, reći, ja, šta si dosadna, šta sad pričaš o Kosovu i Metohiji, to je gotova priča. To im je kao organizam, dakle, kad imate i sad imate gangrenu na prsu i vi kažete, pa dobro, mislim, šta, to je prs, šta me briga, sve mi je zdravo, drugi organi su mi zdravi, ali to kad krene, naravno, da se uđe u sepsu i da organizam ceo izumira ovde, mislim, na nacionalni organizam, ako je to... Ovaj, jedan deo naše teritorije, to čim je okrnjeno, znači da teritorija nije celovita, znači da mi u užem smislu nismo države, je li tako? Ako je to neko oto ili proglasio za samostalno i nezavisno i tako dalje. Tako da ta borba mora bude, mora da se vodi stalno. Dakle, do 100 godina, narednih 100, 1000, 1000. Prosto da se od toga ne odustaje i da se ne pristane na naš pristanak. Da kažemo, dobro, umorili smo se od borbe, ajde evo, mi priznajemo, a mi vidimo glasove u javnosti. Mislim, imamo aktuelne političke aktere koji, nažalost, osvajaju i neke glasove koji kažu, pa da, mislim, Kosovo je, nije Srbija, Kosovo je samostalno i tako dalje. Dakle, to je stvarno tema broj jedan, jer ukoliko to od toga odustanemo, ne možemo biti država. Takođe je jako bitna stvar i nacionalnog identiteta, da on ne bude satanizovan, da imaš pravo da kažeš da si Srbin, da imaš pravo da se pozoveš na ovaj kosovski boj, da imaš pravo da kažeš ne, mi nismo genocidni, mi smo pretrpeli genocid. To su stvari koje deluju banalne i ljudi čak i na štandovima ovi često mogu da kažu, ja, pa ja, meni je bitno, ja imam 25.000 platu, mislim, to je penziju, to je jezivo. Ali to ne može da negira ovo, to je jezivo i jedno i drugo, dakle, nekako ljudi kažu, imam ja svojih muka i tako dalje. Imamo ljude koji su svesni, dakle, da će te muke biti tek veće ukoliko damo da, šta, da danas proglase genocidom. Šta će biti? Evo, već i Kurti je najavio, čak i ovaj bosanski ministar, čini mi se, spoljnih poslova, su oni spremni da traže reparaciju od Srbije. Pa tih 25.000 nećeš ni njih da imaš ukoliko se to bude desilo. Tako da ljudi ne razumeju da je sve povezano uzročno-posledično. Dakle, osim tog nacionalnog pitanja, pitanje je naravno ovog našeg nesrećnog standarda, rasta cena koje su otišle u nebesa, ti više ne znaš koju platu da imaš, svi su uslovljeni da rade nekoliko poslova da bi preživjeli, ta jedna atmosfera nesigurnosti tog nasilja kako ga ti imaš, da li se to slučajno namere radi institucije koje se blamiraju u javnom prostoru medijskom i sad kako da se osjetiš bezbedno ako oni ne mogu da jednu stvar obave, ne stvar, nego situaciju oko koje se cijela zemlja digla, a ovamo mogu da, ne znam, maltretiraju te zato što ne znam, prodaješ nešto ispred Maxi i tako dalje. Tako da imamo ta selektivna pravda, odnosno kad je selektivna, ona i ne postoji. Koju ti možeš svoj interes da zadovoljiš na sudu, mislim. Apsolutno, evo, ja nisam uspela ni jedno svoje pravo da osvojim, dobila sam samo neke ogromne sudske troškove, tako da se ljudi se i toga klone, iseljavanje iz Srbije. Znači, ljudi idu, mladi idu, sela su pusta. To je ona priča koja onako zvuči kao trala, već je slušamo 100 godina, ali zaista, evo, i svi mi koji živimo u Beogradu, nekad smo došli od nekud iz njega, znamo koliko ima stanovnika u našim mestima, znamo koliko je sela zamrlo, dakle, ne postoji ništa sad što možemo da vidimo da te ljudi hoće da vrati, da postoji neki sistem, jel, države da te ljude vrati na selo. Naprimer, što fali živjeti na selo, po Bogu? Mislim, ono, sad će reći što ti prva ne odeš, evo samo da mi dete završi školu pa će ići, ali jeste to ovaj neki plan. Ovaj. Ne bi volao recimo u Beogradu, koliko god je on zaista metropola i divan za neke mlade dane da dočekam penzionerske dane. Ja lično ne bi volao jer vidim ovaj brojne komši i ljude kako ostaju sami, deca im odlaze u inostranstvo, bukvalno nema ko da im ode do tog nesrećnog marketa, tako da deluje mučna. Zaista ta starost, Beograd treba bude, mislim, svako mi je dozvoljeno, naravno da u njemu živi, ali nekako je više grad za mlade ljude, ambiciozne ljude, ljude koji, ne znam, uče, koji se provode, koji kako god, dok starost trebalo bi negde ipak u nekoj mirnoj sredini gde će ti dan duže trajati, gde nećeš da imaš beskrajni napor da odeš do prodavnice da nešto uzmeš i tako dalje. Tako da imamo, što se tiče grada Beograda, i da kažem, zdravstvena zaštita, socijalna zaštita, gužve, saobraćaj, GSP koji je, mislim, evo, ubi točak čoveka i tako dalje. Imamo mi i naše članove koji su vozači u GSP, koji se boje te privatizacije, davanja linija nekim privatnicima, toga da će to totalno biti stavljeno na dopuš, imaju komentare i na autobuse koji se kupuju, jel, za koje smatraju da nisu dovoljno kvalitetni, na
to što su ljudi prinuđeni da rade i više radnog vremena nego što je predviđeno, doženje, zašto ne bismo rekli, ljudi koji su iz inostranstva raznih, jel, nisu iz Nemačke. Pa to, iz Šrilanka i odakle dolaze da, vozači. Da, pitanje, mislim, zaista se otvoreno pitaju ovi naši vozači kako oni, pošto mora da postoji licenca, mora da postoji polaganje, oni ljudi ne znaju jezik, recimo, da, kako oni dobiju licencu, mislim, se pitao. Pa smo imali one situacije koje se onako prikrivaju da čovjek stane totalno na suprotnu stanicu, mislim. I sad to je kao simpatično, pa ljudi, ajde neki naš do sada, ono će reći pijana budala, daj mu otkaz, da, zapsi ga i tako dalje. Tako da smo mi, oni se osjećaju, a i mnogi od nas svih, jel, kao neki građani drugog reda u zemlji, kada je neko stranac, ti moraš da stojiš mirno i ne smeš da pitaš, e, zašto ona, ne ja? Nekako smo, to se zove pozitivna diskriminacija, valjda, znači, sedite, ćutite, vi ste sve, a ovi... Ovi će prosto moraju da se naviknu, moraju njima da se daju neka prava. Tako da ima mnogo problema i u Beogradu, ove zgrade, evo sad prođe smo, pa to je neverovatno. Neverovatno gde se gradi. Meni je mog kraja jako žao šumica koja više, ovaj, neće ni one biti šumice. Ja sam očekao jedan dan da iseku onu šumu. Jedna uličica koja vodi do Dušanovca gde je bilo par kuće, sad su tu tolike zgradurine, sa toliko stanova i spratova. Čak zgrada se gradi preko puta specijalnog suda. Mislim, u bezbednosnom smislu, da li je moguće da si zaprtio zgradu ili hotel preko puta specijalnog suda gde imaš zatvorenike najopasnije. Kažem, koji izađu na šetnju, a ti gledaš s prozora. Mislim, to su nevjerojatne stvari. Valjda ta žeđ da se uzme taj novac, da se ugradi, otkud znam, ovaj, je tolika da se uopšte ne pitaju na kraju kraja da će da ide ta kanalizacija, gde će da se parkiraju ti automobili i sada... Stvarno, kogod se vrati u Beograd, ne di Bože, ti treba negde da odiš ili da se parkiraš i dobiješ dva posla. Dakle, tebi je život skraćen najmanje za trećinu, ako ne za polovinu, u odnosu na neki manji grad. Tako da mora se Beograd rastereti.